Čekaj, Ej bre, momak, šta radiš to? Momak, dečko, pa nemoj, šta radite vi to? pa kako ste parkirali ovo? Kako sam parkirao propisno, vidiš da ima 12 cm s jedne i s druge strane. Gospodine, hitna pomoć, nije mogla doći, čovjek imao infarkt. Ovaj s trećeg sprata, deda. S trećeg sprata. On 120 godina, ima 72 godine i u penziji, bre. Ja sam učinio uslugu ovoj državi. Ajde, skinite zelene. Vidi šta ste mi uradili, bre. Zakrilke ste mi zavrnuli. Ne možete ovako parkirati, žao mi. Mislim... Kako ne mogu? Pa prokopajte tunel ako ne mogu. Pa ja tu živim, čoveče. A ovaj auto košta više nego tunel da vi prokopate, da prođete s tim kamionom, bre. 100.000 sam ja ovo platio. Pa šta misliš da meni na drvu rastu pare, bre? Zakrilke ste mi, bre, oštetili. Vidi moje zakrilke. Vidi šta ste mi uradili? Vidi zakrilke, čoveče. Gospodine, ovako ćemo. Znači, mi možemo sad ovo da skinemo, ali 3.000 je izlaženje, pokušaj uklanjanja. Znači, morate 3.000... 3.000? Ja ne mogu, tu ništa, mi smo fotografisali, te fotografije su otišle u kompjuter. Žao mi, 3.000... Momak ja nema, meni ne raste pare na drvetu, čoveče. Ja moram majku u institut za majku i dete da vozim. Ima 72 godine, kako te nije sramota? Žao mi, ne može, mislim... Pa jesi ti, bre, išao u školu ovu, doktor Ribar? U Ribara, jesam. Si išao u osnovnu školu, pa se sećaš mene iz 8.6, bre. Pa kako možeš to da mi radi, znamo se 25 godina, bre. Pa jesi ti, Gagić smo te zvali, Gagi. Da, Gagi, Dragan, da. Pa znaš mene Rajkovača, ja sam Rajkovača, se sećaš mene, ja sam s debelim Simom družio. Dobro, niste do Marko, jel da? Pa nemojte ljudi, molim vas, bre, čovječe, ne mogu ništa, sad ajde, čovječe. skinite okove. Pa ne vredi fotografiju. Vidi šta ste mi izjavili, pa to košta 200.000 dinara, ti me zajebavaš tu. Pa ja jebate, zar ne znaš mene Rajkovača, pa ja tu živim, kako ne Pa znam. znam, ali ne može hitno da uđe, šta da ti radi? Sad smo već fotografili. Ali može nešto da se sredi, da se nešto sredi, da recimo ja vam ne dam ništa para da vi odete, ali može nešto da se sredi. Pa ne može tako fotografisano, ne znam šta da ti kaže. Razumeš? Pa kako si ti, šta radiš, jesi dobro inače? Pa dobro, evo radi, pa okej, redovna plata, svež vazduh, jebik. Pa šta je si završio umetnost? Ma jesam, nema posla za to, ništa. Nema posla. Kako ti živiš, dobro, a? Pa dobro, odeš malo na Kopaonik, bre, sa mnom čoveče, da vidiš šta je život, bre. Šta ti je, šta si se zapeo za 3.000, mislim. Moram majku na institut da vozim, barem danas sigurno, mislim. A neće od plate odbiti, šta da ti kažem? Pa ne znam šta da ti... Komšo, pa vidiš šta mi ovi rade, to ovaj Dragan, zdravo. Direktore, dobar dan. Šta dobar dan, direktor, šta sam ja rekao za ovaj Dragan, on je lud čovjek. Koji piše ovde? Pa 15, ali... Pa sam ja rekao da se ovde ne dižu automobili. Ali nije mogla hitno pomoći. Ma on se zove Mentol. Kako hitno, ma ne interesuje me to. Kako se zoveš ti? Dragan, bre, Gagi Mentol smo ga zvali u školi, bre. Da njega da zaposli, to nije mogo medicinku. Dragan kako, prezime, Dragan kako? Marelica, Dragan. Dragan Marelica, slušaj me ovako, Dragane. U ponedjeljak da se javiš kod mene u kancelariju, ili ti jasno? Ovaj mesec 50% splati i sad skidaj to sranje. Skidajte okove, jebi ga, jesam ti ja kriv, jebi ga. Ja sam radio posao, mislim, ne znam. On će možda doći da radi kod nas, bit ću ti šef. Ja ću biti šef od parka. Ajde, vodim te na ručak o trošku firme. Pa jel možeš da zaposliš i onog mog malog? Kojeg tvojeg? Pa onog malog iz Crne Trave što treba da dođe. A ne znam, ajde vidit ću ovoga ako otpustim, ne znam da li ću moći. Ma on je bre čoveče, on nije mogao medicinku da prenese preko pola.